Pozdrav i dobrodošli ponovo u moju kuhinju. Danas pravimo pečurke uz prilog po vašem ukusu, po vašem izboru. Ja ću da vidim šta ću stavim, odnosno ja već imam tu planu, ali u prilog po vašem ukusu. Znači, pečurke mogu da budu i kao prilog, a mogu i da budu kao glavno jelo. Ne znam šta će da bude. Zato pogledajte ovaj video i vidjet ćemo kako će to da ispadne do kraja. Ovdje sam pripremila činiju u koju ću da razbijem dva jaja. Napravit ćemo panirane pečurke. Dodat ćemo, odmah ćemo dodati malo soli. Malo bibera. Dodat ćemo i ovdje malo, pošto smo stavili više. I to ćemo sve onako da umuštamo. Sad ćemo ovdje za paniranje, znate već kako se panira, tako da ne znam da li trebam ja to puno. Ja ću ostavim ovdje u jednu činiju, ću ostavim ovo brašno za paniranje. I dodat ću malo palentu. Pomešat ću sa malo palente i dodat ću kukuruzno brašno. Ovo ćemo pravimo po potrebi koliko nam treba. Znači, po vašoj proceni, oko dve kašike za ove moje pečurke, tu imam baš puno pečuraka, oko dve kašike palente, dve kašike ovog kukuruznog brašna i dve do tri kašike ovog skroba za paniranje. I sve to pomešamo. Uz malo dodavanja soli i ovdje. Znači malo. Svuda po malo. Ja volim kad mi je onako više začinjeno. Ovdje ćemo da dodamo obično brašno. Za početak ćemo da stavimo 3 kašike. Nema veze u koje brašno, dodajte malo belog luka u prahu. Pečurke sam očistila sa krpicom, sa krpom nekom ili sa obrusom i sad valjamo prvo pečurke u normalno brašno. Ja ću sa drškom sa sve da koristim sad. I onda ide u jaje, znate već kako se panira. Samo što ćemo da pravimo lakše malo. Ovako, uzmite neki štap. Bockat ćemo ovako i idemo.
idemo sad u ovo brašno. I to bi bilo to. Sad ćemo stavimo na stranu, na jednu dasku ili na tanjiru. I ponovo tako. I sve tako dok ne završite ili dok ne iskoristite pečurke ili gljive koliko ste vi planirali da pravite. Znači prvo u brašno. Dobro, da ima svuda. Pa u jaja. Pa u brašno, kukuruzno i ovo palentu što smo pravili. I kao što sam rekla, tako dok ne istrošimo sve. Ljudi moji, ja sam završila sa moje pečurke. Ja imam ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oko 12 pečuraka, ostale su mi još dve. Neću više da pravim brašno, taman mi je to stiglo. Ove dve ću da stavim u nešto drugo, tako da ćemo da ostavimo sad. I sad idemo dalje. Pogledajte samo kako su lepe. Da, ovako, sad ćemo to polako da pržimo. Ja imam ovdje malo masti što mi ostalo od mesa. I to ću da dodam malo tu. Pomešat ćemo malo i ulje. Ako nemate mast, nije bitno, nije važno. Ja to samo da bi istrošila i to. Dodat ću malo i ovog maslinovog ulja. I tako. Odmah u to dodat ćemo 2-3 čena onak krupno seckano belog luka. Ja imam ovdje smrznutog pangazijusa i to ću da pržim na drugom tiganju. Dodat ćemo jednu po jednu ovako ove pečurke. Uzmite što dublji sud, da ne bi puno zejtina ili ulja koristili. Gledajte polako da se okrenete. U jednom malom loncu dodat ćemo jednu šačku onako pirinča kuvaćemo. Sve zavisi od vas. Znači ja računam jednu moju šaku za jednu osobu.
Pogledajte kako su lepe. Znači, kao što sam rekla, možete i onako uz predjelo, a može i kao priloga, može i uz glavno jelo. Sad ćemo malo da posolimo ovu ribu. U istom tiganju pržit ćemo sada luk. Ja sam iseckala ovdje dva luka, onako srednja, i ove dve pečurke što su nam preostale. Dodat ćemo ove klice, znate već da sam ja prošli put kupila klice na sniženju, i smrznute klice ili neko smrznuto povrće po vašem izboru. Soja sosom. Ovo ćemo da začinimo sa malo začinskom vegetom. Malo bibera. Sitno seckano jedan čajn belog luka. I evo ovako, pogledajte, ova jaja što su nam ostala i ovo sve brašno. Znate da se sve istroši, i odavde ćemo da dodamo još jednu kašičicu, tako jednu kašičicu, ne baš skroz kašiku. Dodat ćemo malo vode. I tako ćemo mi da pravimo ovdje sosu. Dodat ćemo ovaj ceo pirinač. Probat ćemo malo i poslužit ćemo. Ako vam se boja ne sviđa, dodajte po vašem ukusu malo slatke paprike. Slatke aleve paprike. Pogledajte rižoto. I naravno nekog zeleniša. Ja ću bosiljak sad, basilikum da stavim. I naš ručak je gotov. Probat ćemo
i dodat ćemo još po potrebi soli, bibera ili šta god nam po vašem ukusu šta treba. Nadam se da vam se ovaj ideja sviđala sa ovim paniranim pečurkama. Ovo se radi više za, ovo je video više za ove pečurke, ali uz pečurke moramo naravno i da jedemo nešto. Za sad toliko iz moje kuhinje. Hvala na gledanju, ljubim vas i želim vam prijatno. Ćao!